To je kao jedno celo. Šta je ovo za njega? Šta je ovo? Spremili smo jedan moment. Može, ostaje tamo. Bravo za ekipu, Spremili smo ti nešto da probaš. Ovo? Čekaj, pomeri malo cim da... Već vidim da je kupovno sve, ali nema veze. Treba se zamezi, ne treba sad tu nešto ocenjivati hranu. A što nas vređaš, brate? Ne vređam te, brate, kupovno. Nije. Šta nije, brate, ovo je kulen od Carnexa, a ono je budimska. Znam, ono je budimska, a... Brate, lik sve zna koji kunac, šta se dešava? Mađioničar, ne. Brate, sve izgleda isto, kako može da znaš? Znao da od Carnexa, kunem ti se kupio sam od Carnexa. Nebitno je skroz. Ovo ti isto ona pečenica, lepe su masnike, lepo je sve normalno meze koje stavlja na sto, nije restoransko, tako da to. Konzumirat ćemo je. Brate, niko ne veruje ovdje iza kamere, ne veruje što se dešava. Ali snimio, molim te, snimio, znači ovo se pa idi u kamere. Ovo izgleda kao najrandom stvar ikad. Razumeš, kako može da zna odakle je šta, tačno, ko da piše na njemu? Iskustvo. Brate, čovjek je radio, brate, u Nelti, jel tako? Ma ja kapiram sve, ali brate moj, da znaš brand. Ma lupio sam. Ma deci lopio. Brate, lik je normalan.